su jako sumnjivo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Porodica Pixies. Prerušavanje. Dobro. Tom Tomase, šta će ti još jedan akvarijum? Pogotovo ako nemaš ribice. Pre svega ovo je terarijum i nije za ribe, nego za guštere i zmije. Moja drugarica Kaća me zamolila da se brinem o njemu dok ona nije tu. Zato sam ga doneo ovde. Da se brineš o kome? Unutra nema nikoga. Šta je to? Ovo je kameleon, Noliče. Mislim da je fantastičan. Ne puštaj ga odatle. Mogao bi da pobegne. Ne brini, držim ga. Kakvo čudovište. Ali kako ga nisam ranije video? Zato što kameleon zna kako da se preruši. Tako što menja boju celog tela. Da li si ikada video vojnu uniformu? One imaju posebne šare i boje kako bi pomogle vojnicima da se sakriju. To se zove kamuflaža. I ljudi su je naučili od životinja. Naprimer, gusenica može da izgleda kao grančica, a morski konjic kao koral. Običan sivi zec postaje beo zimi kako bi ga bukovi teško našli u snegu. Ali šampion kamuflaže je kameleon. Ovaj majstor prerušavanja može da promeni svoju boju u sekundi. Hej, Tom Tomase, kuda je otišao tvoj kameleon? Nestao je. Nije nestao, nego se kamuflirao. Neće se dugo kriti. Hajde da ga nađemo. Švačka, da li si videla kameleona? Gde je? Da li ga vidite? Ne, neće nam dozvoliti da ga uhvatimo. Morat ćemo da ga prevarimo da dođe kod nas. Aha, možemo da napravimo mamac od nečeg što voli. Pitam se šta li oni vole? Šta drugo? Svoju hranu. A šta kameleoni jedu? Pa muve, gusenice, bubašvabe. Kako da nabavimo muvu? Pa šta ako... Šta? O, Simka, vidjet ćeš, vratit ću ti za ovo. Hej, prestani da se žališ. Vidiš da se gusenica ne žali. Tišina. Noliče, počni da zujiš. Da zujim. Da, kao muva. Da, i maši krilima. Simka, koliko dugo još ovo da radim? Sve dok se kameleon ne pojavi. Nastavi da zujiš. Tom Tomase, evo ga, uhvati ga. Ostavi mog brata. Tom Tomase, požuri, ne mogu još dugo ovako. Da, moj si. Sjajno. U vojsci se koristi kamuflaža sve vreme. Oni koriste mreže koje izgledaju kao žbunje. Farbaju tenkove u boje sa kojima će se uklopiti u okolinu. Čak lete u posebnim avionima koje radar ne može da vidi. Oni čine sve kako bi sakrili svoj položaj. Ali ne koristi samo vojska prerušavanje. I fotografi se prerušavaju kako bi mogli da fotografišu divlje životinje. Ljudi koriste šminku da prikriju svoje nedostatke. A umetnici, oni sakrivaju stare lepe zidove lepim svetlim slikama. I ljudi vole da prave maskenbale na kojima se prerušavaju noseći kostime i maske. I naravno, Pixies imaju svoje prerušavanje.
Sećate se? A, šta je to? Sada neće da pobegne. Pa, gospodine majstore prerušavanja, šta sada imaš da kažeš? Kada bih samo ja mogao tako dobro da se prerušim. Noliče, o čemu to govoriš? Ti možeš da se prerušiš 100 puta bolje od njega. A, upravo si. Hej, kameleonu, gledaj i uči. Ovo je pravo prerušavanje.